Gospodine Kuzmanoviću, imali ste, da tako kažem, prvu priliku da pogledate sve ono što Radnički u ovom trenutku ima. Ono što me interesuje, ima vremena i naravno u detalje nećemo ulaziti, ali ono što me interesuje, koje ste zadatke postavili za danas, šta ste želeli da od ovoga vidite? Igrala se po 30 minuta, svima ste omogućili, pretpostavljam da je ovo bio prvi rengen. Pa jeste, eto, imali smo prilike da 2-3 dana treniramo, ovo je prva ovako utakmica na neki način da, na terenu u kome se igra. Pa zahtevi su bili da igraju sa samopouzdanjem, da igraju slobodno, da vidimo šta otprilike mogu, da igraju da komunikacija bude na korektna fudbalska, da pokušaju da igraju iz zadnje linije, da igraju znači miks pas igru i da dođu do završnice, tako da da golmani znači ne degažiraju lopte i tako generalno da vidimo koliko kroz igru mogu da pruže. Definitivno pokazuje se da i škola Radničkog ima izuzetne talente i da uslovi u koji Radnički Pirot pruža svojim omladincima dokazuje da svi oni znaju da igraju fudbal i da traže igru i da je vrlo tako tehnički doterani momci. Tako da je pretpostavljam u budućnosti igraće fudbal i to na visokom nivou. Upravo to, većinu prvotimaca, da tako kažem, znate. Pretpostavljam da su nove informacije za vas bilo upravo ovo što ste rekli. Međutim, i ukoliko budete želeli da neko od njih koristite, postoji ono drugo, a to je da će on igrati kvalitetnu ligu. Ja neću pominjati neke koji su mi se danas dopali od ovih mlađih, ali ono što je značajno, to je što ste upravo rekli, pa da još malo tu detaljišemo. Dakle, ima fudbalera, mladih fudbalera na koje treba računati. Apsolutno, apsolutno. Je to izvan vaših očekivanja bilo ili... Iznad mojih očekivanja, moram. To sam želeo čuti. Prijatno sam iznenađen. Znam da će gro ovih mladih igrača igrati kvalitetnu ligu u sledeće godine. Gledat ćemo sigurno da ne oslabimo tu ekipu i da ih koristimo samo u slučaju kada to bude uslovi dozvoljavali, a da ne oslabimo tu ekipu. Sigurno da je značajno da omladinci sledeće godine igraju ponovo u kvalitetnoj ligi. To je sigurno. Rekao sam da ćemo biti strpljivi, nećemo tražiti od vas da prerano govorite o imenima, o još nekim detaljima koji obično dođu u nekom trenutku, ali morat ću ipak ovo da vas pitam. Na osnovu svega do sada viđenog, a s obzirom da nekih igrača više nema, šta je ono što uočavate kao možda najznačajniji problem što se tiče pozicije? Gde će vam, ili gde vam u ovom trenutku možda još nešto nedostaje? Pa dobro, možda malo stil koji ja forsiram za nijansu je nešto drugačije nego što je Radnički igrao prošle godine. Na neki način bit će uslovljeno sigurno odlascima par igrača koji su igrali u špicu napada, koja je krasila ovako jedna prodornost i hitrina i brzina. U ovom trenutku možda nam u tom segmentu malo toga malo nedostaje, tako da ćemo možda morati, ako ostanemo na ovom sastavu, morat ćemo tražiti možda alternativni način, malo drugačiji, kako doći do protivničkog gola. Upravo tako, dakle vi više nemate tri brze igrača Željka Dimitrova, nemate Vladu Samrđića i nemate Uroša Momić. Međutim, čak i nominalno imate samo jednog pravog, uslovno rečeno, neću ja odrađivati ko je pravi, ko nije, ali tu je samo Stojanov neko ko je igrao tog pravog špica uslovno. Pa sigurno. Hoćete li tražiti još neko rešenje, to je moje direktno pitanje, ili ćete menjati? Verovatno ćemo tražiti. Mislim da nam nedostaje jedan ili dva igrača najmanje u ovom sastavu da dočekamo prvenstvo, mislim, onako kako bi ja to voleo, pa nadam se i članovi uprave. I na kraju novinarska znatiželja. Je li ovo ipak što ste videli bolje od onoga što ste pretpostavljali kada ste dolazili? Ili je rano za ocenu? Pa možda je prerano za ocenu. Mogu da kažem, uočio sam neke detalje koje sigurno ću menjati, ali je isto pokazao jedan kvalitet i ono otprilike što sam očekivao da se radi o jednoj ekipi koja je spoj mladosti i iskustva. Jeste zadovoljni atmosferom, uslovima, ponašanjem igrača, rukovodstva, svim onim što ste ovde zatekli? Apsolutno, evo ja sam već četvrti dan u
Pirotu, oduševljen sam sa gradom, sa klubom, uslovima u kojima treniramo i apsolutno je šteta što Pirot obitava u ovom rangu takmičenja. Ja sam se nadao, očekivao sam možda i prošle godine, znači u prošloj sezoni da se to ostvari, a sigurno da ću sve učiniti što je u mojoj moći da Radnički sljedeće godine igra u prvoj ligi.